Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. Do kraja ove lekcije ćete naučiti kako možete da sastavite kvadratnu jednačinu kada su vam dati njeni koreni. U ovom zadatku je potrebno da sastavimo kvadratnu jednačinu koja ima korene 2 i 5. Prvi koren je 2, drugi koren je 5. Kako glasi opšta formula za rešavanje kvadratne jednačine? Opšta formula može se napisati u obliku ax na kvadrat plus bx plus c jednako nuli. Šta bi se desilo ako celu tu jednačinu podelimo sa koeficijentom a? Dobili bismo da je to dalje jednako x na kvadrat plus b kroz a puta x i plus c kroz a, da je jednako 0 kroz a, odnosno samo 0. E sad, ajmo da se setimo Vietovih formula. Šta nam kažu Vietove formule? Vietove formule nam kažu da je x1 plus x2, odnosno zbir ta dva korena kvadratne jednačine, jednak minus b kroz a. Odnosno, druga formula kaže da x1 puta x2 jednako c kroz a. Ovo a, b i c su koeficijenti u ovoj kvadratnoj jednačini. Šta bi se sada desilo ako uzmemo i umesto ovog c kroz a pišemo x1 puta x2, a umesto ovog b kroz a, da vidimo šta možemo da napišemo, mi znamo da je minus b kroz a jednako x1 plus x2. Odnosno, kada bismo cijelu jednačinu pomnožili sa minus 1, dobili bismo da je zapravo minus x1 plus x2 jednako b kroz a. Ajmo to da zamenimo, znači dobit ćemo x na kvadrat minus, umesto ovog b kroz a pišemo, dakle ovo minus x1 plus x2 u zagradi, plus umesto c kroz a pišemo x1 puta x2. I dakle na ovaj način možemo da sastavimo kvadratnu jednačinu. Sada zamenjujemo, imamo da je x1 jednako 2 i da je x2 jednako 5, znači dobijamo da je to dalje jednako x na kvadrat minus x1 je 2 plus x2 je 5 plus x1 je 2 puta x2 je 5, to treba da bude jednako nuli. Ovde sam zaboravio da dodam x i ovde x, dakle imamo da je to jednako x na kvadrat minus 2 plus 5, to je 7, dakle bit će minus 7x i plus 2 puta 5, to je 10 i to je jednako nuli. Dakle, ovim smo dobili, odnosno sastavili kvadratnu jednačinu čiji su koreni 2 i 5. Vi možete da sastavljate i druge jednačine od datih korena pomoću ove formule ovde koju smo dobili. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.